Evo, bliži se 15 sati, Radovan Grković je, kao što rekao smo i pre podne, predsednik biračkog odbora u nasadju Banovci Dunav, to je biračko mesto broj 29. 29. Gospodine Grković, imate ukupno upisanih 1272 birača, kakav je odziv do sada? Pa solidan je, sa obzirom kako je vreme, imali smo malo gužve, ali ovaj, sve smo regulisali, tako da je sa sve normalno, kreće se normalnim tokom, tako da nije bilo nikakvih problema. Do sada su izašli 382 glasača. Ovo, imamo devet glasača van biračkog mesta. Otišla je komisija koja je sad trebala da se vrati.